Poštovani gledalci, dobro večer. Ja sam Stevo Grkinić, vi gledate emisiju Politikon televizije Palma Plus. Naša večerašnja centralna tema je bezbednostna situacija u Evropi u uslovima rata u Ukrajini. Moj i vaš večerašnji gost, profesor dr. Zoran Dragišić, narodni poslanik sa liste Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, redovni profesor Beogradskog univerziteta na temu predmeta bezbednostni menadžment. Dobro večer. Dobro večer. Profesore, jedno pitanje se nameće u ovoj situaciji samo po sebi, to je kad gledamo svaki dan snimke iz Ukrajine, šta se ovdje dešava, to je već dakle 2,5 mjeseca, tako? Šta je natralo Putina na ovako drastičan potez? Pa to je vrlo teško odgovoriti na to pitanje, odnosno taj odgovor bi zahtevao jedno 4-5 emisija. Jer treba imati u vidu da mnogi Putinovi ideolozi koji ga okružuju i koji su izgleda u posljednje vreme njega prilično odvojili od realnosti, su počeli sa nekom pričom koja nije tako nova, ona traje dosta dugo, o stvaranju nekakvog ruskog sveta, o širenju uticaja. Manje više, to vidim pre svega strahovite propuste ruskih obaveštenih službi. Oni su ga ubedili da će zapravo u Ukrajini njega dočekati cvećem, da svuda okolo u Evropi su nekakvi fašistički režimi koje narod jedva čeka da skine, a da je Putin nekakav svetski lider koga svi jedva čekaju da dođe. Pokazalo se, nažalost, ruskog naroda, nažalost, ukrajinskog naroda, pokazalo se da su te procjene bile strahovito pogrešne, da je bila strašna greška i ovo pripajanje Krima i da je, znači, Rusija je imala pred sobom toliko mogućnosti kao teritorijalno najveća država na svetu, kao država koja je izuzetno bogata prirodnim resursima. Rusija je imala toliko mogućnosti da ostvari, da se zaista ostvari kao velika sila, ali ne oružjem, nego kao velika sila koja je imala mogućnosti da to uradi ekonomijom, koja je imala mogućnost da onu sliku Sovjetskog saveza Rusije, koja je prilično negativna u istočnoj Evropi, zapravo promeni ekonomijom, da je promeni jednim novim pristupom. Dakle, kada se Vladimir Putin pojavio na političkoj pozornici, ja prvi sam bio vrlo srećan, mislio sam da Rusija dobija jednog racionalnog lidera, da će Rusija krenuti uzlaznom linijom, znajući koliko je Rusija bogata, koliko ima prirodnih resursa i da će on početi da radi ono što je radio Petar Veliki. Međutim, nažalost, Putin je počeo da radi ono što je radio Stalin. I sada vidimo da je Rusiju uvalio u vrlo velike probleme. Ne znam na koji će se način Rusija iz svega ovoga izvaditi, ali to svakako neće biti skoro. Tako da, generalno, ovo je jedna katastrofalna greška koja košta sada već ogroman broj ljudskih života. Rusiju će koštati dugotrajne izolacije, velikog siromaštva. Posle ovoga, čak i da Putin danas ode, da dođe nekakva nova demokratska vlast u Rusiji, Rusiji više niko ne veruje. I to je ono što je vrlo veliki problem. Onaj jaz koji je postojao između Rusije i pre svega istočnoevropskih zemalja koje su bile uključene u Varšavski ugovor i koje su bile deo, pogotovo država koje su bile deo Sovjetskog saveza. Dakle, umjesto da se išlo na smanjivanje tog jaza, da se išlo na ispravljanje nekakvih historijskih grešaka, taj jaz je sada još više produbljen i vi imate danas, maltene ste, ako progovorite ruski jezik u Gruziji ili ne znam, čak i u Češkoj, i Slovačkoj, pa i Mađarskoj, maltene možete biti životno ugroženi. Neki ljudi mi se žale da su u Slovačkoj, govoreći srpski, da su pobrkali, da su pomislili da govore ruski, pa su morali da objašnjavaju da nisu Rusi. Tako da, prosto, mislim da je ovo bila jedna katastrofalna greška koja će Rusiju jako skupo koštati. Da. Profesor, ali ipak imamo jedan moment koji je, možda možemo shvatiti, to je od 2014. godine od Majdana, nekako antirusko raspoloženje u Ukrajini, pa napadi na istočni deo, tamo na Donjecu, na Lugansk, bilo je toga. Naravno, nije to bio razlog za ovakvu akciju, ali jeste bilo malo ga... Ali je bilo i dosta toga... Malo su palili vatru. Dosta izmišljotina je bilo, pre svega priča o zabrani ruskog jezika i apsolutna izmišljotina. Nikad niko u Ukrajini nije zabranio ruski jezik. Druga stvar, te dve, Donjeck i Lugansk, su sami proglasili, odnosno Rusi su im proglasili nezavisnost. Što se tiče Majdana, kasniji izbori su pokazali, dva puta su izbori bili u Ukrajini nakon toga, i svaki put su proruske stranke doživjele katastrofu. Dakle, jedna stvar koju Putin nije hteo da razume, odnosno koju nije mogao da razume, to je da Ukrajini ne žele rusku dominaciju, da Ukrajinci žele da žive kao slobodan narod. To je činjenica.
I to su Ukrajinci pokazali više puta i na izborima i sada pokazuju u ovom ratu, herojski se bore, brane se. Ono što bi trebala biti Putinu velika poruka, ali mislim da je njemu za sve poruke više kasno, to je da se etnički Rusi u Ukrajini žestoko bore protiv ruske vojske. Da je značajan broj ruskih vojnika, da danas postoji legija slobodnih Rusa, ruskih vojnika koji su prešli na ukrajinsku stranu i tamo se bore protiv Putina. Blizu 4 miliona Rusa je pobjeglo iz Rusije u ovo posljednje vrijeme. Znači, to su sve katastrofalni rezultati koji su posljedica ove loše odluke. Rusi i Ukrajinci su dva toliko bliska naroda, toliko je, što kaže, imaju oni mnogo problema iz prošlosti. Ali ti problemi, što kaže, problemi iz prošlosti, pametan čovjek ih rešava, gradi mostove, ne podiže zidove između. Rusija je kao velika sila imala obavezu i prema Ukrajini, i prema Gruziji, i prema Kazahstanu, i prema Poljskoj, i Češkoj, i Slovačkoj, i svim drugim državama, da pokaže da je ona promenila lice, da je to sada jedna nova demokratska Rusija, Rusija koja nastupa ekonomijom, a ne vojnom silom. Nažalost, meni apsolutno nije jasno zašto su Rusi propustili šansu. Da su krenuli drugim putem, Rusija bi danas bila svakako, da nisu gradili sebe kao vojnu silu. Međutim, šta je problem? Problem je unutrašnji problemi. Dakle, svaka velika sila svoje unutrašnje probleme prebacuje na spoljni plan. I to je, otkad postoje velike sile, to je pravilo. Rusija je ogrezla u korupciju. Dakle, vi ako pogledate sada kad je krenulo po ovom Magnitski zakonu, kada su krenule da se oduzimaju jahte, da se oduzimaju nekretnine, zastrašujuće koliko ogromno bogatstvo. Vi kad pogledate Rusi, odnosno građani Rusije, većina njih čak nisu ni Rusi, Jevreji, etnički, glavno, imaju toliko bogatstvo u svojim rukama da je to zastrašujuće. A kada vidite u kakvom je stanju ruska vojska sad, kada vidite da im pucaju gume na kamionima koji nisu pokretani, kada vidite na što liče ona ruska sela, ako se izmaknete malo od Moskve i Sankt Petersburga, vi vidite srednji vek maltene. Ta ogromna bogatstva Rusije su se slila u džepove jednog uskog kruga oligarha. I onda ste na kraju morali, došlo je do pravljenja nekakvih imperijalnih ideja, snova, zaluđivanja naroda nekakvom propagandom. Siromašni ste zato što nas pritiska ovaj ili onaj, a ne zato što pljačkamo. Dakle, da je Rusija, da su ta bogatstva koja Rusija ima završila tamo gde treba da završe, dakle u državnoj kasi, da su, naravno, niko nema ništa protiv, privatnici treba da zarade. Naravno, hvala Bogu. I Rusija je, naravno, imajući u obzir koliko je bogata država, Rusija je naravno morala da ima veliki broj bogatih ljudi, preduzimača, privrednika koji bi radili sve to. To je logično. I to je logično. Ali nije logično da je toliki jaz između korumpirane elite i siromašnog naroda. Na kraju dobijete rat, na kraju umjesto izgradnje puteva, železnica, umjesto one, kad pogledate gradove, one njihove na šta liče, umjesto da ste izgradili normalne uslove za život ljudima, da ste izgradili infrastrukturu, vi imate jedan broj ljudi samo u Moskvi i Sankt Petersburgu koji žive potpuno normalno, umjesto toga ste gradili stadione za svjetsko prvenstvo 2018. da biste pokazali moć i sjaj, pa ste organizovali olimpijadu u Sočiju gde se sada sve raspalo od onoga što ste pravili, pa ste gradili, a počeli ste da gradite autoput gde sam čuo da je 3 milijarde potrošeno negde na kilometar. Potemkinova sela. Da, znači taj narod je ostao praktično, imate situaciju jako bogata država, jako siromašan narod. Jedini odgovor na to je velika korupcija i pljačka koju je taj ruski narod doživeo. Dakle, i to je sada sve zajedno stiže na naplatu u jednoj, da kažem, nažalost, što sve to plaćaju, da kažem, meni kao Srbinu, jednako je žao i ruskog i ukrajinskog naroda. Dakle, ne mogu, to su dva naroda koja su nam bliska, s druge strane, nekako ne mogu, što kaže, ja sam od onih ljudi koji žali, naravno da sam na strani Ukrajine, kao žrtve ovog sukoba,
ali ne mogu da ne žalim i ove ruske dečake koji ginu po Ukrajini, ni krivi, ni dužni, koji su poslati u nekakav blesavi rat koji nema nikakve veze, pritom su poslati u rat protiv naroda koji im je blizak, koji im je, mogu da se razumeju praktično kad govore, čak većina ljudi u Ukrajini govori ruskim jezikom. Nema, sigurno. Dakle, sigurno. Tu nema, ako pogledate između Rusa, ne govorimo o ovome svemu šta ima u ruskoj vojsci. Od čečenskih, i to je posebna sramota. Kadirov i ekipa. Kadirov čečenske teroriste, najgore, si poslao na svoj bratski narod. Dakle, to je zaista jedna sramota koju, ajde što kaže, ona ide na obraz ruskog rukovodstva, ne ruskog naroda. Tako da, generalno gledano, ovo je zaista, što kaže, na to pitanje šta je Putina nateralo. Da, šta je razlog? To je, znači, sve drugo osim onoga što pričaju da je razlog. Znači, kakva crna denacifikacija, demilitarizacija i gluposti, druga stvar, šta ti ima da demilitarizuješ susednu državu? To je pritom Ukrajina je velika zemlja. Jedno od najvećih... najveća u Evropi posle Rusije. Pa da, ako Rusiju smatramo evropskom zemljom... Ako ne, onda je Ukrajina najveća. Ukrajina je najveća zemlja sa velikim brojem stanovnika. Ti ćeš toj zemlji da namećeš šta će ona da radi i kako će da radi. Da, oni kažu ga, profesor, izvinite, NATO je prišao pred vrata Moskve, ne znam ima od koliko ima od Ukrajine do Moskve, jedno 500 km 600. Ali ima iz druge strane od Baltičkih zemalja do Petrograda 180 km, mnogo manje. To su gluposti, jer u trenutku kad je rekao ne možemo da dopustimo da nam NATO dođe na granice... A on je već došao. Šest država, sa šest članica NATO-a se Rusija već graniči. Dakle, to ne može biti nikako razlog. A druga stvar, i da Ukrajina hoće u NATO ili da... Ne, to je pitanje unutrašnje, pitanje Ukrajine, gde oni hoće. Druga stvar, šta su sada dobili? Zbog rata u Ukrajini ušle su Finska i Švedska. Nisu koje su, još, ali... Pa ući će, vrlo brzo, koje su tradicionalno neutralne zemlje. Dobio je preko 1000 km granice sa Finskom. Pritom, Finska je izuzetno moćna država, i finansijski, i Švedska, i vojno, i Švedska. Bio sam prošle nedelje u Švedskoj, i malo sam razgovarao na tu temu. Šveđani nisu ratovali, nisak imaju 1814. godine. Oni dva veka niskim nisu ratovali. A sad ih je neko natralo da uđu u vojni savez, što oni inače neće. Pa Šveđani vrlo ljubomorno čuvaju. Znači, oni svoju neutralnost, da. Oni su, ajde kažem, možda posle Švajcarske, jedina zaista neutralna država. Da. Dakle, Šveđani svoju neutralnost vrlo ljubomorno čuvaju. Jeste. Ona je deo njihove političke kulture, deo njihove tradicije. Međutim, sada su se stvari toliko zakomplikovale da su Šveđani podneli aplikaciju i da će oni biti vrlo brzo primljeni u NATO, tim pre što kada su u pitanju Švedska i Finska ne postoje, recimo Ukrajina je izrazila želju da uđe u NATO. Međutim, da. NATO nije izrazio želju da primi Ukrajinu, jer je tu, taj proces prijema neke zemlje u NATO je prilično komplikovan. Dakle, on podrazumeva i membership action plan, znači akcioni plan za partnerstvo, podrazumeva prilagođavanje, ne samo vojske. Ljudi pogrešno razumeju NATO kao isključivo vojni savez. Dakle, to podrazumeva prilagođavanje. U NATO ne ulaze vojske, u NATO ulaze države. Znači, to podrazumeva čitav sistem reformi koje jedna država mora da prođe, pa zatim da se stekne politička volja unutar zemalja, članica NATO, jer svaka od članica mora da potvrdi da hoće da primi tu zemlju. Svaka od tih članica ima svoje procedure, da li to negde radi vlada, da li parlament. Recimo, u Holandiji je čak predviđen referendum za prijem nove članice, pod uslovom da neko podnese, naravno, zahtev za taj referendum. Tako da je to prilično komplikovana procedura, ali kada su u pitanju Švedska i Finska, te procedure neće biti takve, zbog toga što i jedna i druga država su apsolutno kompatibilne. One su svoje vojske razvijale kao deo odbrambenog sistema NATO-a. Druga stvar, obe su države članice Evropske unije. Tako da one, apsolutno Evropska unija i NATO su, da kažem, dve organizacije koje su bazirane na potpuno istim principima. Tako da će te dve države biti vrlo brzo primljene, što je, pogotovo kada je Švedska u pitanju, ajde, Finska manje više. Da mi je neko rekao pre godinu dana Finci će ući u NATO, ne bih se toliko začudio, ali Švedska je zaista, zaista iznenađenje. Jer imajući u vidu zaista njihovu političku kulturu, njihovu tradiciju, njihovu istoriju i nespremnost Šveđana
da se pridružuju nekim vojnim savezima. Da, to je ključno. Da. Oni su, Šveđani su svoju istoriju praktično bazirali na neutralnosti, na nemešanju u sukobe i oni su uspeli da izbegnu sve velike kataklizme i u svesti Šveđana je da su oni izbegli sve ratove upravo zahvaljujući svojoj dobroj politici koja se nije mešala u sukobe velikih sila i tako dalje. Međutim, došlo je dotle da se svest Šveđana promenila, da su Šveđani shvatili da su bezbedni jedino pod NATO kišobrenom. Profesore, kako vi tumačite onu Putinovu izjavu poređenja Kosova sa istočnim delom Ukrajine? Pa, ako kako, može tamo, može i ovde. Znate kako, to je, mi smo doživeli nekoliko puta, da kažem, te, pogotovo oni koji su nekritički se oduševljavali Putinom i Rusijom, mi smo te hladne tuševe doživjeli više puta. Znači, više puta još od Abhazije on to pričao. Da, više puta je maltene govoreno o tome Kosovo, šta, ako može Kosovo da bude nezavisno, onda može i Luganski i Donjec. To je, znate kako, tu treba jednu stvar razumeti. Ja Putina koliko god da u posljednje vreme teško shvatiti šta taj čovjek radi i zašto to radi, ali naši ljudi moraju da razumeju da u politici postoje samo interesi. Briga Putina za Kosovo. Dakle, on, ako je Kosovo primer koji on može, presedan, koji on može da iskoristi da bi ostvario neke svoje ciljeve, on će to iskoristiti. I kao što su govorili o... Naravno da nama ozbiljno zapara uši kada neko kaže da je Kosovo nezavisna država i da to nije nešto što nama prija. Ali oni upotrebuju izraz Kosovo. Ako je Kosovo nezavisna država, onda mogu i ovi. Drugim rečima, ako bi neko bio spreman da trguje sa njim, a na svu sreću za sada nije, Rusija bi priznala, kad bi im neko ponudio Luganski, Donjeck ili priznavanje Krima, a da oni zauzvrat priznaju Kosovo, mislim, naravno, takva trgovina se ne može desiti. To je, što kaže, to je onako politički diletantizam ko da, da. Razmišlja na taj način. Ali Rusi bi to potpisali bez... Na blanko. Blanko. Da. Jer treba voditi računa o tome da svaka država na svetu vodi računa o svojim interesima. Tako je, što kaže, naravno učenije i za nas. Treba voditi računa o našim nacionalnim i državnim interesima kada je Kosovo i Metohija u pitanju. Tu treba imati u vidu da mi ono što sami uradimo i koliko sami uradimo, hvala svima, hvala pre svega državama članicama Evropske unije koje ne priznaju nezavisnost Kosova, jer je u ovom trenutku to za nas mnogo važnije. Hvala državama članicama NATO-a koje ne priznaju nezavisnost Kosova, jer te države imaju realnu moć. Dakle, sad mi pričamo o nekakvim fikcijama, ne znam, Rusi će nam braniti Kosovo, gde? Odluka o Kosovu će biti doneta u Briselu, bit će doneta u Vašingtonu. Nama je bitan glas koji se čuje u Briselu. Glas Moskve se ne čuje više nigde. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija više ne postoji. Da, u praksi ne. U praksi ne. Aktivirana je rezolucija Ujedinjeni za mir. Dakle, sve odluke su prenete na Generalnu skupštinu. Tako da, kad bi Rusi i hteli negde da ulažu taj čuveni veto, zbog koga pod izgovorom veta su neki naši, to bi ima tu posla za tužioce, su predali Rusima NIS pod izgovorom nekakvog veta, međutim, taj veto nama ničemu blagom ne služi, to ljudi moraju da razumiju. U praksi nam ne znači ništa. Ništa u praksi ne znači. Taj veto u Savetu bezbednosti, ako se Savet bezbednosti ikada više uspostavi, pitanje veliko... Kao što je do sada. Kao što je do sada bio. Da. Veliko je prvo pitanje da li će Rusija više biti članica tog tela. Ujedinjene nacije će se ozbiljno reformisati. Ja mislim da će mnoge nadležnosti preći na Generalnu skupštinu, jer Savet bezbednosti, onakav kakav je do sada postojao, je ipak zaostavština hladnog rata. S druge strane, mi imamo Kinu, koja nas ne uslovljava ničim, a koja će svakako staviti veto. Druga stvar, naši odnosi sa Sjedinjenim Američkim Državama su u posljednje vreme, ako se setite, pre nekoliko godina, da vam je neko rekao da će Sjedinjene Države govoriti o pregovorima. Oni su stalno tvrdili Kosovo je za nas završena stvar. Ako je završena stvar, čemu pregovori? Da. Danas se vraćamo na pregovarački sto, danas se traže rešenja za Kosovo i Metohiju i to
čini mi se kao da je prošlo neopaženo u našoj javnosti. To je velika promena. I ta promena nije nastala sama od sebe. Ona je, od kad je predsjednik Vučić došao na čelo ove države, ozbiljna diplomatija, ozbiljne diplomatske akcije su sprovođene na svim nivoima da bi se stvari okrenule, da bi se odnosi sa Sjedinjenim Američkim Državama popravili. Jer jedna stvar koja je apsolutno svakome ozbiljnom jasna, najveća sila na svetu su Sjedinjene Države. Kakvi su vam bilateralni odnosi sa njima, takav vam je međunarodni položaj. Najbolji dokaz tih bilateralnih odnosa su jučerašnje otvaranje dve značajne investicije. Prisustvovao je i predsjednik Vučić sa novim američkim ambasadorom otvaranju još jedne Coca-Coline fabrike u Srbiji. Znači, to je dokaz dobrih odnosa. I mi moramo biti svesni jedne stvari, da se ništa neće rešiti u jednom trenutku, kad je Kosovo u pitanju. Ovo će trajati. Mi sada vidimo sa prištinske strane dolaze, ja bih rekao, možda čak tragikomične neke priče o tome kako je Srbija produžena ruka Rusije, kako sad treba i Srbiji stati na put, jer će Srbija raditi po Balkanu isto ono što Rusija radi tamo, što naravno, što je jako važno, svi vrlo dobro znaju. I u Briselu, i u Vašingtonu, i u Parizu, i u Londonu, da šta je Srbija i kako Srbija politiku vodi. Da se Srbija doživljava na taj način kako pokušavaju prištinski političari da nas predstave, ne bi se sa predsjednikom Vučićem razgovaralo ni u Briselu, niti bi Amerikanci ovde ulagali toliki novac, niti bi se sa Srbijom se sada razgovara oko usaglašavanja politike sa Evropskom unijom. Do pre par godina, do pre 10-15 godina sa Srbijom niko ne bi razgovarao. Srbiji bi bilo rečeno ili ćete uraditi to, ili ćete dobiti sankcije. Sankcije niko ne pominje Srbiji. Iako Srbija ima politiku koja nije usaglašena sa Evropskom unijom, ja lično mislim da je treba usaglasiti. Ali ćemo je usaglašavati onako kako budemo mogli. Usaglašavat ćemo je onako kako nama bude odgovaralo. I ono što je jako važno, mi sa druge strane imamo partnere. Imamo one s kojima pregovaramo. Imamo one s kojima razgovaramo. To je zasluga, pre svega, predsjednika Vučića, ozbiljne promene u spoljnoj politici, u načinu vođenja spoljne politike. Dakle, vi, ako ja sam sa mnogo stranih diplomata razgovaram i svi kažu za Vučića, ima, kaže, jednu karakteristiku, niko s njim ne voli da priča. Jako je težak. Jako težak kad s njim razgovarate. Tvrd, nepopustljiv. Međutim, ako ste se nešto s njim dogovorili, možete biti sigurni da je to... Da je to završeno i da će to biti tako. E, to je ono što pogotovo ljudi na zapadu cene. Oni razumeju čoveka, oni razumeju državu koja štiti svoje interese. Oni razumeju da mi kao država i kao nacija imamo svoje interese koje želimo da zaštitimo. I svoje ekonomske interese, i svoje političke interese, i da imamo i svoju unutrašnju politiku, da imamo svoju ekonomiju i tako dalje. Dakle, ali ne razumeju ono što su neki ranije radili, da vi jednu priču imate u Vašingtonu, jednu priču u Moskvi, jednu priču onda ispričate u Beograd. To je bilo pre 10 godina i više. Da, politike, ne znam, na raznim stubovima i tako dalje, ali ako vi kažete, mi hoćemo da imamo dobre odnose sa Kinom, sada, do 24. februara, mi smo imali razumevanje i za odnose sa Rusijom. Niko, ja sam evo član naše delegacije u parlamentarnoj skupštini NATO. Sad pričaju se o nekakvim pritiscima, ostalo. Ja mogu i sve moje kolege, mogu da vam to kažu iz parlamenta, da li smo ikada doživjeli pritisak bilo kako? Da li smo ikada doživjeli da nas neko pita zašto Srbija radi ovo ili ono? Nikada. Srbija radi ono što radi, to je njena stvar. Nama odnose sa Rusijom, kupovinu naoružanja, naše energetske odnose sa Rusijom, niko nije postavio pitanje zašto to radite. Sada je druga situacija. Rusija je sada agresor. Rusija je sada napala jednu suverenu državu i danas više nemamo prostora za
takvu vrstu politike. Ili bar vrlo malo, vrlo malo. Vrlo malo, ali mi imamo prostora onoliko koliko i druge evropske države. Da. Jer mi vidimo da i u Evropi ne postoji jedinstven stav, pogotovo kad je u pitanju nafta, kad je u pitanju gas, kad su u pitanju neki ekonomski aranžmani. Evo, vidimo Mađarska, kako se... I meni je to razumljivo. Vidite hrvatskog predsjednika koji hrvatskog... je sasvim suprotno Plenković od premijera. Vidimo hrvatskog predsjednika šta priča. Da. Hrvatski predsjednik kaže da mi ne treba, da NATO ne treba, da će Hrvatska glasati. Naravno da neće glasati, prvo što to uopšte nije u njegovoj nadležnosti. Da. I malo se hrvatski predsjednik, ajde bez uvreda, ali malo se čudno ponaša u posljednje to vreme. Njegove neke izjave su prosto začuđujuće. Ako primite Švedsku i Finsku, primite i Bosnu i Hercegovinu. Ne, menjajte zakon. Znači, to je maltene ono kako mali Đokića zamišlja politiku. Mi smo sad članice NATO, imamo, odluke se donose konsenzusom, e sad ćemo mi da iznudimo promenu izbornog zakona u Bosni i Hercegovini, mislim, malo je čudno. Mislim, realno govoreći da čovjek koji je predsjednik države koja je članica i Evropske unije i NATO-a, da politiku razume na jedan tako, da kažem, uprošćen način. Da, da, da. To je malo čudno, ali generalno gledano, pogledajte Mađare. Oni kažu, sad što je izjavio premijer Orban, da nam niste uzeli more, sad bismo imali luke. Da, vezano, more, da. Da, vezano za opet snabdevanje naftom. Jer obrnite, okrenite, što kaže svaka država, i važno je, ovdje se pokazalo veliko jedinstvo, što kaže Putin je uspio da uradi što niko nije. Da homogenizuje Evropsku uniju. Evropska unija koja je bila kao rogovi u vreći, NATO koji je, ni o čemu nije mogao da postigne konsenzus, Putin je uspio sve to da ujedini, ali Mađari kažu mi ne možemo dobijati naftu drugačije, imamo naftovode, vezani smo za Ruse, i mi da uvodimo, dok ne rešimo pitanje kako ćemo dolaziti do nafte, nećemo uvoditi tu vrstu sankcija. Dakle, i videli smo kako je Nemačka reagovala, kako je, Rusi su se povukli iz Gazproma u Nemačkoj. Dakle, Nemci su rešili ta pitanja. Ono što ja mislim da u ovoj situaciji je dobro, ako išta dobro može biti u ovoj situaciji. Naravno. Da je kroz te neke aranžmane vezano za naftu, vezano za gas, to su ipak aranžmani koji rade privrednici. Ovaj rat neće trajati do veka. Svaki se rat završio, pa će se završiti i ovaj. Da se način na koji se sada reše problemi oko snabdevanja naftom i gasom budu takvi, i mislim da već jesu takvi, da se onog trenutka kada Rusiji budu skinute sankcije, ali bojim se da to neće biti tako brzo, da se ti aranžmani mogu ponovo uspostaviti. Ili ako sankcije budu delimično dignute, da se ti naftni i gasni aranžmani mogu ponovo uspostaviti, što će za Rusiju biti bitno, za njen narod, koji će strahovito, koji siromaši i koji će tek osiromašiti, to može biti način da se oporave nakon ove budalaštine koju im je Putin priredio. Dakle, to je i Srbija u tome. Mi vidimo da mi moramo, dakle, to je posebno pitanje, ali za naše unutrašnje, ko nas je doveo u potpunu zavisnost od Rusije, ko su ljudi koji su pričali da ne možemo dobijati gas sa druge strane osim ruske, ili ako bismo ga dobijali da bi bio preskup i tako dalje, što sve nije tačno, pokazuje se sada da nije tačno. Evo vidimo, predsjednik Vučić je bio u Grčkoj, u Luci Aleksandropulos, gde se sa ovog plivajućeg terminala, da će i Srbija dobijati gas odatle. Da ćemo imati mogućnost, ostaje sada pitanje kako ćemo rešiti NIS. Jer ako se... To je ruska firma. To je ruska firma. Ono što je za nas najveći problem, to je rafinerija. Ako rafinerija ne može da... Jer ako bi se rafineriji zabranio uvoz sirove nafte, mi bismo se našli u vrlo velikim problemima, jer rafinerija, ne samo rafinerija, ne samo derivati, mi derivate, jer Srbija nije pod sankcijama. Znači, u toj slučaju, ako se nađe pod sankcijama, naći će se ruska firma, ne Srbija. Ali će Srbija trpeti ogromne probleme zbog toga. Tako je, tako je. Dakle, mi derivate možemo da uvozimo iz inostranstva, ali je problem logistike.
načina, to bi značajno poskupelo, derivate koje su i onako poskupeli i veliko je pitanje količina koje bismo mi mogli na taj način da nabavimo, jer evo, osim MOL-a, praktično sve firme koje rade, koje se bave distribucijom naftnih derivata u Srbiji, prerađuju u Pančevu. Oni uvoze sirovu naftu, prerađuju u Pančevu i zatim je prodaju ovde. Dakle, za nas bi to bilo pogubno. S druge strane, ne treba zaboraviti da su rafinerija i petrohemija jedan tehnološki sistem. I ukoliko bi stala petrohemija, to bi bio ogroman udarac za našu celokupnu privredu. Pritom treba imati u vidu još jednu stvar koja je za nas povoljna. To je da najveći deo investicija u Srbiji je iz zemalja Evropske unije i iz Sjedinjenih Američkih Država. I da bi pogodila, da bi ta vrsta sankcija pogodila ozbiljno njihove firme koje posluju u Srbiji. Tako da u tom smislu ne treba stvari posmatrati crno-belo, ne treba biti isključiv. Dakle, tu treba pronaći, po mom mišljenju, najbolje rješenje bi bilo da mi od Rusa otkupimo većinski paket. Oni bi imali, ako zadrže manjinski paket, oni bi naravno imali od toga profit, a Srbija bi, ono što je najgore za njih, to je da sve stane. Ali izgleda da oni nama neće da prodaju. Izgleda da njima ideja jeste da sve stane. Ono čega se ja ne pribojavam, nego znam da Rusi ozbiljno se spremaju i da su se spremali da otvore drugi front na Balkanu. I da je ideja njihova da se izazovu sukobi na Balkanu, da se što je moguće više štete ovde nanese, da bi se od Ukrajine skrenuo pogled. Dakle, čudi me da Rusi ne pristaju, koliko znam ne pristaju, da nam prodaju većinski, jer u njihovom najboljem interesu bi bilo da vlada Republike Srbije i građani, onaj deo deonica koje imamo, da NIS pređe većinski u srpske ruke. Nikakav nije problem da oni imaju i 49% akcija u NIS-u, oni bi uzimali 49% profita. Profita, ali ne 51. Ali ne 51. I druga stvar, ima tu još mnogo, mnogo stvari, NIS bi mogao da se otvori kao posebna tema. I mislim da bi se tom temom trebao baviti tužilac. Tu ima posla za tužilaca i tekako. Ali u ovoj situaciji, Rusima bi bilo, ako razmišljamo logično, Rusima bi bilo isplativije da oni imaju sigurnih 49% profita, Srbija bi sigurno NIS-om gazdovala mnogo bolje nego oni, jer ovo je ipak naše. Oni su se ovde ipak ponašali kao na Alajbegovoj slami. Baš tako. Sigurno je da bi srpski menadžment mnogo više vodio računa o naftnoj industriji Srbije, mnogo više bi vodio računa o domaćinski bi se poslovalo. Tako je. I mi bismo mogli Rusima tih 49% da isplaćujemo, oni bi u taj novac uzimali. Ako vi nećete to, a dođete u situaciju da se NIS nađe pod sankcijama i onda nemate ništa, i ne samo da nemate sirovu naftu, vi ne možete da uvozite rafinerija, je jedan složen tehnološki sistem koji treba često da se, koji treba česte remonte. Vi morate da nabavljate opremu. Ta sva oprema za remonte se proizvodi na zapadu. Dakle, možete doći u situaciju da nakon nekoliko godina možete rafinerije da isečete u starog gvožđa i da je bacite. Znači, nema nikakve... To je ceo lanac problema. Ceo lanac problema. Ali meni se čini u ovoj situaciji kao da Rusi nas i žele da gurnu u problem. I to je ono čega moramo biti. Naravno da je toga predsednik Vučić i ljudi u vladi Srbije koji su zaduženi za to da su jako svesni o čemu se radi. Ne bih da plašim građane, naravno mislim da ćemo mi naći rešenje koje je za nas najpovoljnije i da u toj situaciji ako neko misli da će Srbiju uplašiti pa će Srbija, ne znam, zbog straha od ovoga ili onoga neće uraditi. Ja koliko predsednika Vučića poznajem, a koliko poznajem i neke druge ljude i u vladi i u ministarstvima koje se bave tim stvarima, nisu baš tako plašljivi. Tako da će, ako ne možemo da nađemo rešenje koje bi bilo prihvatljivo obostrano, a bilo bi najbolje da se iz ovoga izađe sa obostrano prihvatljivim rešenjem, Srbija može da povuče potez
koji može svaka suverena država da povuče, a to je nacionalizacija, i da kažemo, gospodo, vi ste, imali ste ispruženu ruku, ta ruka je ostala da visi u vazduhu, niste je prihvatili, mi ćemo sada uraditi ono što moramo da bismo zaštitili svoju zemlju i svoj narod. Da. I posljednje pitanje u čerašnjoj emisiji, profesora Dragišiću, je ono što svet hoće odgovor na pitanje, da li iko možda ga da, da se ratni sukob ne proširi van granica Ukrajine. Koliko je opasno to? Ja sam malo pre vama rekao da su Rusi imali u početku i mi imamo ozbiljna saznanja o tome. Dakle, nije ovo, kad vam nije nagađanje. Da. Ozbiljnu nameru da prošire sukob na Balkan. I to, ako se setite samo svih događaja koji su bili u Crnoj Gori, u Makedoniji i u Bugarskoj i u Bosni i Hercegovini, dakle, njihova ideja je da se sukob proširi na Balkan, da to izgleda kao naš balkanski sukob koji... Između nas, mi sa Albancima, Makedoncima, ne znam. Cela ideja da je bila da se zapali situacija u Bosni i Hercegovini, dakle, da Republika Srpska počne da se odvaja, da onda ovi sprečavaju, da, ne znam, Albanci krenu na sever Kosova, da mi onda uzvratimo i da se tu zakuva cela situacija da bi se pažnja Sjedinjenih država i Zapada sa Ukrajine premestila na Balkan. Na svu sreću i nije ta stvar, nije taj sukob je sprečen, ne zato što su Rusi od njega odustali. Treba imati u vidu da i naše službe bezbednosti rade ozbiljno. Pre svega, tu treba pohvaliti našu bezbednostnu informativnu agenciju, ma koliko mnogi pričali da je ona izbušena iznutra ruskim uticajem i tako dalje. Tačno je, i tekako ima ruskih ljudi unutra koji su radili, ali ne treba zaboraviti da je najveći deo pripadnika bezbednostno informativne agencije su časni ljudi, dobri profesionalci i rodoljubi, znači ljudi koji vole svoju zemlju, koji vole Srbiju. Ista je stvar i sa bezbednostno, sa vojno-bezbednostnom agencijom, sa našom vojskom, sa našom kriminalističkom policijom, koja je tu imala vrlo velikog, i dobra saradnja sa susednim zemljama, dobra saradnja sa našim partnerima iz Evropske unije, tako da ja mislim da je taj plan osujećen. Ono što Rusi imaju kao plan, to je da preko Odese, da izvrše napad na Pridnjestrovlje. Pridnjestrovlje, tako je. Tako da bi kao spojili sve te. Međutim, Rusima ne ide tako dobro. Evo, juče su ukrajinske snage izašle na rusku granicu. Na jednom delu fronta su vratili. Kod Harkova su izašli na granicu. Videli smo kako je ruska ofanziva propala prema Kijevu. Vidimo da se sada borbe ne vode više oko Kijeva, nego se vode da je front pomeren skroz na... Druga stvar, ne treba zaboraviti, Sjedinjene države su odvojile 40 milijardi. Samo da gledaoci znaju da je celokupan ruski vojni budžet godišnji 60 milijardi. Da je Ukrajina do sada, ovih 40 milijardi je samo zadnji paket pomoći. Da su sve tri pribaltičke republike po trećinu svog vojnog budžeta prebacile Ukrajini. Da su, računa se, preko 120-130 milijardi od početka rata, u vojnoj opremi, na oružanju... To su dva ruska budžeta. To su dva ruska budžeta koje je Ukrajina dobila za vrlo kratko vreme uz najmodernije sisteme na oružanje. Tako da ja verujem da će Ukrajinci uspeti da se odbrane. Ono što budi strahove kod mojih kolega koji se bave bezbednostnom analitikom, pričam o mojim kolegama, kada govorim o kolegama, mislim na profesore bezbednosti, mislim na parlamentarce koji se bave pitanjima kojima se ja bavim, ne govorim o vojnicima i ne govorim o pripadnicima službe bezbednosti, to je pitanje kako će Putin reagovati na ove poraze. Jer znate kako, kada Rusija je doživjela nekoliko ozbiljnih šamara u ovom ratu, prvo izgubila mnogo generala, govori se o 9, izvršen je napad na njihov generalštab, gde im je načelnik generalštaba ranjen, potopljena im je ponos ruske mornarice, Moskva, pa su onda neke smešne priče pričali o tome da su je namerno potopili, da bi blokirali podmor. I mislim, koje kakve gluposti, ali svejedno, to su strahoviti udarci.
Dakle, to je u jednom trenutku mislite da ste veliki, da ste moćni, da ste snažni, onda se u jednom trenutku pokaže da je sve to tigar od papira. Onda vidite da je korupcija pojela vojsku. Dakle, vi pričate o ne znam kakvim sredstvima, gde su ti tenkovi armate? Koji je napravljen najmoderniji tenk na svetu, koji jedan se do duše pokvario pre par godina na aparadi, ali vi to oružje koje je zaista u laboratorijama ruske vojne industrije napravljeno, ali vi ga ne vidite u ruskoj vojsci. Ruska vojska ga nije kupila. Vi vidite da su ide onaj sistem protivvazdušni i propadne u blato ili mu se gume raspadnu zato što to nije održavano godinama. Vidite vojnike koji idu u civilnim čizmama, koji su u trenerkama u tenkovima. Znači, pokazuje da te sve stvari ne funkcionišu kako treba. Ono što je strah, to je Rusija ipak raspolaže nuklearnim arsenalom. I jedina, ono što je, to su procedure, jedina nada su procedure koje postoje za upotrebu nuklearnog oružja i činjenica da ako je Putin izgubio kontakt sa realnošću, da nisu baš svi ruski generali ga izgubili i vidimo koliko se vidi da među generalima u ruskoj vojsci postoji ozbiljno neslaganje. Vidimo na samom prvog dana rata, setite se šta je rekao general Ivašov, koji je bio načelnik, general Ivašov koji je ozbiljan vojnik, koji je ozbiljno radio na podizanju ruske vojske i tako dalje, koji je jako dobro znao o čemu se radi. I ono što je general Ivašov rekao prvog dana rata, za njega ne možete reći da je proamerički čovek, da je pronatovac i ostalo. Ne. Čovek je zaista ozbiljan ruski patriot i ozbiljan general. Njegove procene, ono što je na početku rekao, dakle nisu to bile procene koje on, što kaže, izvadio iz malog prsta, nego čovek koji je život proveo u vojsci i koji je dobro znao stanje ruske vojske, koji je dobro znao stanje duha, koji je znao stanje u Ukrajini. I u Ukrajini, da. I koji je Putina nagrdio na pasja kola, što bi naš narod rekao. Rekao, šta radiš čoveče, da li si normalno? I pokazalo se da je bilo mnogo bolje da je slušao generala Ivašova i da je ljude kao što je general Ivašov i kao što su mnogi ljudi u Rusiji... Ali Šojgova nije bilo drugačko do parade. Da, mnogi ljudi koji su radili na podizanju Rusije, mnogi su nestali ili po zatvorima, ili su otrovani, ili su pobegli iz Rusije, da je Putin se okružio takvim ljudima, a ne koje kakvim Duginima i ne znam, sličnim, što kažu sad tog Dugina zovu Putinov raspući, razno raznim ljudima koji maštaju nekakve sumanute snove, ne bi došao u ovu situaciju. Ova situacija zaista, što kaže, daj Bože da se što pre završi, ali bojim se da to nećemo tako brzo dočekati. Profesore, hvala vam što ste bili gost Palme Plus. Hvala vama na gostoprimstvu. Poštovani gledalci, bila ova emisija Politikon televizije Palma Plus. Moj i vaš večerašnji gost bio je profesor dr. Zoran Dragišić. Ja sam Stevo Grkinić i hvala vam na pažnji. Uz vino rađaju se ljubavi. Nastaju najlepše note. Vina koja zrače. Snagom. Lepotom. Rubinova vina sa pečatom. Poreklo je važno. Ko kuva najviše? Svih nas. Moramo da seckamo na sitno stvari, jer mladi uvek imaju nešto preče. Koristiš li majovitu? Zato što je ukus različit. Jednostavno, fenomenala. Kad moraš brzo da pripremiš hranu i da budeš sigurna da je mnogo bogatiji ukus. Ubedljivo najbolji premaz. Kuvat ćemo zajedno. Baš. Sva bi jela majovitu htela. Naravno. Nema druge. Koristite pogodnosti javnog carinskog skladišta na 100.000 kvadratnih metara otvorenog i 40.000 kvadratnih metara zatvorenog magacinskog prostora na samo 10 km od Beograda.
platite dažbine tek u momentu preuzimanja robe. Jedno mesto za sve što vam je potrebno. Luka Dunav Pančevo, od skladištenja i kontrolnih kuća preko špedicije do carine. Po veoma povoljnoj ceni. Pouzdan partner u kuhinji je ključ uspeha svake žene. Moj izbor je MBS elektroštednjak, koji mi omogućava pripremu hrane na brz i jednostavan način. Potvrđen evropski kvalitet i 5 godina garancije pružaju mi dodatnu pouzdanost. Moja preporuka – MBS elektroštednjak. Za one koji se iznova zaljubljuju u istu osobu. Za one koji biraju postojanost. Za one koji se raduju proleću. I za one koji znaju da sreća uvek miriše na bohor. Gde su štrudlice? Štrudlice su samo za decu. Pa valjda sam i ja nečije dete. Medela, 40 godina slatke tradicije. Da li ste znali da rika lava može da dosigne čak 8 km? Papagaj može da peva. Žirafa može sebi da lizne uho. Broj 1 postaješ ako si prvi ili prva. Broj 1 se poštuje i razlog je za slavlje. Daje ti mogućnost da budeš tamo gde želiš. Broj 1 nikad ne postaješ sam. Za njega je potrebno jedinstvo. A Rubin Rosé je broj 1. Zahvaljujući vama, budi broj 1.